Sram te bilo dupeta, Mitre! Šta? Sam čekaj da mu kažem. Šta misliš ti? Da je moj sin glogov kolac da ga zabivaš gde hoćeš? E, ne, sam čekaj kad kažem. Još ćemo mi da razgovaramo. Nije ovo završeno! Sam čekaj kad kažem, Zlatana. Nije završeno, prijatelje Mitre. Još ćemo mi da se konstantujemo. Mhm. Šta preći ovaj? Mitre! Čekaj! Begaj! Nemo niko da se miče. Bače, čini. Zlatana, pa nemo da reci to još ko Boga te molim, begaj! Milašine, nemo da balaviš, da ja zakovem ljudski. Mora da se raščini. Begaj. Begaj iz ovu kuću. Nož. I klun. Zlatana, begaj! Jok, ako hoćeš da baješ ti, ostani. Čekam te kod Frezda. Da begam? Pa nije mi čavka popila mozak.